Pobednica zadruge 6 Aleksandra Nikolić i njen partner Filip Car pre tri dana su postali roditelji. Aleksija je porođena carskim rezom u Narodnom frontu u Beogradu, a ćerku su nazvali Leona. Mama i beba se osjećaju dobro i trenutno su u bolnici gde će provesti još nekoliko dana. Kako bi se potpuno oporavile, ponosni otac sinoć je organizovao slavlje povodom rođenja ćerke, a proslava je održana u njegovoj rodnoj Crikvenici. Kako su se gosti proveli na zabavi, saznajte. Neko čiji je komentar čekao od momenta kada se Alex porodila svakako jest njen bivši partner Dejan Dragojević, pobednik zadruge 5, osuo je paljbu po bivšoj devojci koja je pre tri dana postala majka, kao i o njenom sadašnjem partneru Filipu Caru. Iako je Dejan sve vreme govorio u šaljivom tonu, mnogi misle da je ovog puta preterao. Ja koliko sam skontao po svim naslovima, Bruno se oglašava tako da Bruno čestitam ti što si dobio ćerkicu, da je živa i zdrava, smej. Pa koliko sam ja skontao, Bruno je otac jer se oglašava. Filip je za porođaj bio na TikToku. Bruno daje izjave. Valjda se uvijek otac oglašava. Započeo je Dejan. Cer je objavio sliku bebe na svom Instagramu. Jesu li mu to poslali ili je došao ipak onda je vidi i slika, upitao je novinar. Pa poslali su kad je došao. Ja bih voleo da je on došao da mu čestitam, poručio je Dragojević. Jel ti se sviđa to ime Leona? Hteli su da se dete zove Talija. A Taliju su hteli. Znaš zašto nisu mogli to ime Talija? Lija, Lija, Dalila. Ti znaš na primjer na koga mislim, pričao je Dejan. Budući da je Dejan sve vreme priču okretao na šalu i prozivke, te da je u jednom trenutku rekao da svima koji su mu učinili bilo šta nažao želi sve najgore. Mnogi su mu u komentarima poručili da treba da ga bude sramota.